Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kada je reč o popularnom glumcu Barišu Baktešu i njegovom odnosu sa Jagmur Yüksel, sve smo to naravno i ispratili. Serija Osveta došla je do kraja. Iako je bilo priče o tome da će se nastaviti, da će publika imati priliku da prati naravno i dalje radnju popularne serije, o tome nema nikakvih novih informacija. Pa tako javnost je ostala tužna što se serija završila. Bariš Bakteš i Jagmur Yüksel nisu ostali u dobrom odnosu nakon završetka serije. I svako je nekako otišao svojim putem. Kada su se pojavili na jednoj manifestaciji, nisu se čak ni pozdravili i svako je bio u svom delu. To je naravno ostavilo javnost u potpunom šoku, pa takvi su komentari bili po društvenim mrežama. Inače, kada je reč o Barišu Baktešu i Jagmur Yüksel, javnost ne prestaje da komentariše o njihovom odnosu, pa tako se mnogi pitaju da li je njihov odnos zaista dobar ili loš i da li su u bilo kakvom odnosu. I dok su bili u seriji, pričali su da oni se van seta serije ne čuju, ne viđaju. Bilo je mnogo priča o njihovoj navodnoj tajnoj aferi, koje se na kraju ispostavilo da nisu istinite. Bariš je otpratio Jagmur Yüksel sa društvene mreže Instagram, ona njega i nisu ostali u dobrom odnosu. Nedavno, ljudi koji su bliski Barišu Baktešu iskomentarisali su da on se kaje zbog svega toga i da nije ispao fer prema Jagmur Yüksel i da jednostavno želi da ona njemu na neki način oprosti zbog svega onoga što se dogodilo između njih. A da li će, ostavit ćemo na vremenu, naravno, da propratimo.